Ja mogu da kažem ono sa čime sam ja upoznat i šta da. pouzdano znam, sad da li će to vama biti dovoljno, da li ste to već znali ili ne, ja ne znam. Ono što je činjenica, to je da je prva faza u izgradnji tog gasovoda u jeku, da smo u prvoj fazi se nalazi gradska, priključenje gradske toplane i industrijske zone, odnosno Tigar Tiresa. Nema mnogo iskustva sa tim radovima, ali onoliko koliko znam i koliko vidim, mislim da stvarno dobrom dinamikom napreduju. Što se tiče toplane, ono što mi volimo da kažemo, cev je već ušlo u toplanu, ono što nas očekuje u narednom periodu, to je betoniranje placa i za energane i postavljanje merno-regulacione stanice, što je obaveza izvođača radova i to očekujemo možda već i do nove godine da se desi, a paralelno sa tim imamo obavezu da uradimo naš neki interni gasovod od naše gasne instalacije do te merne regulacione stanice, to je nekih 40 metara i mi smo trenutno u fazi dobijanja građevinske dozvole, čim to bude raspisat ćemo javnu nabavku i ja očekujem i nadam se da ćemo sa paralelno sa instaliranjem merno regulacione stanice i taj deo završiti, mi ćemo biti potpuno spremni. Ono što nas očekuje, što je i meni nepoznanica, radimo na tome da savladamo sve te procedure, to je dalje papirologija oko priključenja na gasovod, ugovori sa Srbijagasom i sva ostala papirologija Ne, koja je mene tu tehnička neophodna. strana interesuje. Tehnička strana, ja očekujem da će biti gotova nakon nove godine. Kada će gas kroz taj gasovod biti pušten, E sad sad, ne mogu samo da vam još kažem. ovo mi pojasnite. Ovo se kopa do Tigar Tiresa. Tako Da li će se kopati do drugih je. Da, i... to je druga faza i sve to ima u programu gasifikacije grada, onda ide i druga faza. Sad ne držite me za reč, da li je rok izgradnje gasovoda kroz grad 3-4 godina, Ove nemojte da postojeće cevi koje imate vodove, toplana. aha. Te postojeće cevi su u funkciji, kroz te cevi prolazi topla voda i tako mi grejemo ljudi. Kažem, Znači, ono sve gas što kroz se njih ne tiče, može. ne, gas kroz njih ne može, ono što može, to je kada se toplana bude priključila na taj gasovod, što se tiče korisnika ništa se ne menja, što se tiče opreme toplane, od energane Senjak pa nadalje ništa se ne menja, sve ostaje isto, bukvalno nećete ni znati na šta se grejete. Upravo to.